Pozorišni život u Zaječaru, sudeći prema zvaničnom obeležavanju, traje 7 decenija. Ipak ovde se publika znatno duže druži s glumcima. Pozorišne trupe Fotija Ilinčića, prema pisanju Petra Volka, dakle jednog od najvećih teatrologa i pozorišnih autoriteta kod nas, dolazile su u Zaječar još 1819. godine. Dakle, to je tradicija duga skoro 200 godina. Prvo pozorište, profesionalno pozorište, povlašćeno Timočko pozorište, kako se zvalo Gundulić, osnovano je 1911. godine. Drugo pozorište posle toga napravljeno je 1925. godine. Iako Zaječarski teatar u poslednje vreme ima finansijskih poteškoća, neosporno je da glad publike za kvalitetnim predstavama ne jenjava. Zato je već za četvrtak, 9. februar, planirana obnova premijere komada Svašta. Na proleće ansambl ima zakazana gostovanja u Bugarskom Gabrovu, zatim u Virovitici i Banja Luci. U planu je i postavka jednog domaćeg dramskog teksta. Hoću da verujem da ćemo to uspeti da pokrenemo sad u februaru mesecu. Tri reditelja su u kombinaciji, vidjet ćemo u odnosu na ono što oni traže i što mi nudimo, gde ćemo naći zajednički jezik. U svakom slučaju mislim da će to biti, nadam se, pravi povratak na scenu, na pozorišnu scenu Zaječarskog pozorišta. Predlog Zaječarskog teatra je da se spomenik Zoranu Radmiloviću izmesti i da se posle više godina nađe uz zgradu pozorišta, gde je i logično da bude. Arhitekt Aleksandar Nikolić je uradio idejni projekat, to je idejno rešenje, to ćemo da pošaljemo osnivaču. Mislim da je to dobra priča. Vi ste videli da tu spomenik, pa tu ima neki mali amfiteatar, pa ima neka fontanica gde će se leti, možda i zimi, okupljati deca iz srednje škole i iz Zaječara, gde će sedeti, gde će razgovarati ispred spomenika. Bojim se da je taj Zoran Radmilović koji je tamo postavljen pomalo usamljen. Pogotovo kad kiša pada, kako što to piše Toma Mijović. Do kraja februara na repertoaru su predstave Ivice i Marica, Žurka Žurka, Dijagnoza i dosije Vojnika Čonkina.